Profesori Pirotske gimnazije i ovog leta će boraviti u centru Kavilom u Francuskoj, gde nastavljaju usavršavanje francuskog jezika, čime se unapređuje njihov rad u bilingvalnom odeljenju. Dve koleginice su već tamo. Sutra na sedmoro kreće iz Pirota. Imaćemo dvonedeljni staž, dakle nastavu od pola devet ujutru do pola pet u Kavilamu, u Centru za učenje stranih jezika. Naravno, moram da naglasim, isključivo zahvaljujući gradskoj upravi Pirot i Tiger Tiresu. Zaista nam to puno znači i dokazi u stvari da smo svi napredovali i da su svi profesori već sa nivom B1 i B2. Naredna grupa učenika gimnazije u Viši putuje u aprilu naredne godine. Sprovedena je anketa i 57 roditelja je dalo saglasnost, potpisalo se i spremno je da podrži svoju decu u tome da idu u Viši. Među njima ima i dece koja su već išla i videla su o čemu se radi, prezadovoljni su nastavom, roditelji takođe. Tako da će ovo prvi put biti da toliko velika grupa učenika ide, do sad je uvek išlo 30 učenika. Osim tradicionalne saradnje sa školom iz Francuske, Pirotska gimnazija godinama sarađuje i sa školama iz Sankt Peterburga i Skoplja.